Sanja Madić ostvarila je svoj višegodišnji san. Pre tri godine ušla je u preduzetničke vode. Od pre nekoliko dana, zahvaljujući nemačkoj organizaciji HELP i lokalnoj samoupravi Pirota, a pre svega svojom upornošću, u užem centru grada otvorila je suvenirnicu. Šare pirotskog ćilima na upotrebnim predmetima sa zanimljivim pirotskim izrazima. Sada su znatno vidljiviji i dostupniji prolaznicima. U pitanju su različiti proizvodi, upotrebni i druge vrste sa pirotskim šarama. Kao što vidite, bogatstvo pirotskih šara je na zaista velikom asortimanu proizvoda, od keramike, od tekstila, od drveta. Sve to radim s posebnom pažnjom i s ljubavlju, kao i od samog početka. I zaista svi kupci, svi prolaznici, posetioci našeg grada mogu da ponesu zaista vredan i autentičan poklon i suvenir. Značiće mi izuzetno, vi se sećate, radili smo prilog, pitali ste me svojevremeno šta planiram dalje. Ono što sam istakla to je da bi volela da imam objekat baš na nekoj lokaciji u centru grada i evo to se posle par godina i ostvarilo. Zahvaljujući mom trudu, radu, upornosti, naravno i podrška je svakako značajna i HELP organizacije i grada. Lokacija je idealna za ovakav tip objekta. Zaista sam prezadovoljna što su mi tu izašli u susret i ispoštovali moju ideju i zahtev. Tako da zaista verujem u uspešnost jedne ovakve ideje. Za Sanju je ovo još jedan stepenik ka uspehu. Preduzetnik od pre godinu dana, Saša Aleksov, majstor Cule, napravio je ovu drvenu kućicu za Sanjinu suvenirnicu. Kućica je rađena od prirodnih materijala od brodskog poda, od šama. Gledao sam da zadovoljim potrebe vlasnice Sanje Madić, kojoj, kao što i ona rekla, i ovo mnogo znači. Pa trebamo da ih imamo što više i oko tvrđave i ovde u gradu, jer evo ja iskreno da budem, ovo je prva suvenir, gde mogu suvenir da kupim? Ja do sada nisam znao gde mogu da kupim. Dolaze nam Bugari sa strane sve više, hvalimo se kako imamo veću posvećenost, e pa znači treba nam i ovako nešto više. Želim da iskoristim priliku i ja sam ne od skoro, godinu dana već preduzetnik, napustio sam jednu kompaniju pre godinu dana, dobio sam od grada Pirota subvencije, dobio sam i od lokalne samouprave za ekonomski razvoj, ovom priliku želim njima se zahvalim podršku na svaki način. Slučajno se pogodilo sa Sanjom da smo zajedno bili kod HELP, konkurisala ona za svoje projekte, ja za svoje, prošao sam na tenderu HELP za izgradnju ove kućice, tako da i to ima nekog tu doprinosa. I Sanja i majstor Cule se nadaju da će u Pirotu biti više ovakvih malih biznisa. Vođeni svojim pozitivnim iskustvima, pozivaju građane da se prijave na konkurse lokalne samouprave i drugih organizacija, jer svaka podrška znači. Udruženim snagama sa mnogo entuzijazma početak ne mora da bude težak, a želje se ostvaruju ako u njih verujete.